Jimmy, alo bre, a vidi šta radiš? Kako je besna. Vidi šta je napravila od ovog stiropora. Imaš stiropor na brkovima. Mrvice, i ti je potpaljuješ da ide iza tvog kaveza. Čekaj. Ajde, drži. Ne, kako se daje. Ama ne grizi to! Dođi! Vidi! Ja Bože, 3 dana nisi jela, izvini. Joj! Ajde! Ajde, brzo, brzo! Dođi, ajde! Dođi, evo glob! Ajde! Ajde, brzo! Dođi! Evo ovdje, tu! Jimmy! Dođi! Tu, ajde! Ajde, upadaj! Gdje je haos? Pogledaj koliko ima stiropora.